Ti si zet, ovaj još nije. Ovaj, a, i on je, ali gotovo, ajde, nije zvanično, nije još potpisao. Priznao? Nije još potpisao, ja sam potpisao. Ništa bez miraza. Ne pristaje. Aj, malo koša. Ovaj, pa znali smo da će biti teško i posle naše, da kažem, ubedljive igre u prvom poluvremenu, bilo je 20 razlike. Ne mogu da kažem da je došlo do nekog opuštanja, oni su dobra ekipa, dobre, i oni su malo u drugom. Malo su bolje igrali u drugom poluvremenu, malo su smanjili, došli su na nekih, koliko je... More, osam je bilo. Šest, mislim da je bilo šest razlike, odbili smo taj nalet i mislim da smo zasluženo pobedili. A Johnny? Od mene je toliko. Johnny, nemam šta da kažem za njega. Igro je manje od 40 minuta, to je uspeh. Nešto manje.